Mirko Nićiforović se planinaranjem bavi više od 12 godina. Član je Jagodinskog planinarskog kluba Runolist. Na najviši vrh Severne Afrike uspela se petočlana ekipa, među kojima je osim Mirka bio jedan Poljak kao i jedna devojka. Na ideju smo došli prošle godine, kad smo peli u Austriji, najviši vrh Austrije, Grossglockner, tad je krenula priča da imaju želje da, obzirom da su Dragana njegova devojka i Tomaš već peli tupkalu u letnjim uslovima, bila je želja da ispinju u zimskom, tako da sam ja u toj priči ušao tad kad smo se vraćali, to jest kad smo bili u Austriji. Sam uspon je trajao dva dana. Prvog dana smo išli iz sela Imlila do planinarskog doma i to je neka tura, maršruta je bilo 11 km, gde nam je trebalo negde oko 7 sati do planinarskog doma. Tu smo prenoćili i nakon toga smo sutradan ujutru krenuli na sam vrh, gde nas je gore dočekao jak vetar, snega je bilo, nije bilo, obzirom da je duvao vetar i da ga je odnosio, ali nama je trebalo negde oko 4 sata do samog vrha. Mirko kaže da mu je veliki izazov bio da kroči na tlo afričkog kontinenta. Taj trenutak osvajanja vrha je, kaže, jako emocionalan, tako da su mu čak i oči zasuzile. Planinari su na krovu Afrike raširili zastavu sa grbom Jagodine. Inače, Jagodinski sportski savez je prepoznao vrednost ovog poduhvata i finansijski je pomogao ekspediciju. Jagodinski sportski savez mi je pomogao i ovom prilikom mi se zahvaljujem na tome. Uspon je prošao bez ikakvih problema, iako je duvao jak vetar, a temperatura bila minus 10. Nakon povratka, ekipa planinara je otišla i do Atlantskog okeana, koji je 250 km udaljen od planinskog masiva. Inače, Mirko je 2012. godine osvojio i najviši vrh Alpa, Mont Blanc. To je nešto neopisivo, nešto godinama u planinarstvu si i maštaš o nekim visokim vrhovima i jednostavno se ostvarilo tad. Emocije su, ne znam, neopisive meni. Ja to ne umem da opišem, ja to doživljavam. Mirko kaže da se planinaranjem bavi zbog druženja sa ljudima i boravka u prirodi. Osvajanjem planinskih vrhova pomera svoje lične granice i sebe nadograđuje. Pre svakog uspona mora kondiciono i fizički da se pripremi tako što trči, ide u teretanu i boravi u prirodi. Mirko Nićiforović nestaje sa ovim poduhvatom, već pravi nove planove. Planovi su Kavkaz da se penjem, masiv Kavkaza, vrh je Kazbek, to je u Kirgistanu, pa ćemo videti. Neki novi izazov, obzirom da do sad nisam peo vrhove preko 5000. Ovaj jagodinski planinar osvojio je i sve najviše vrhove na Balkanu, počevši od Prokletija u Albaniji, Rile u Bugarskoj, do Olimpa u Grčkoj.